Pozdrav! Tema drugog streama nadovezuje se na to da li imate smisla za humor. Kao što rekoh, nisam se odavno nasmejala, ali volim da se prisjetim nečega što je bilo i posebno da se prisjetim nekih viceva koje naravno još uvek pamtim. Bogu hvala. I jednostavno imam smisla za humor. Jesam stroga, ali imam smisla za humor, ali nisam do one mere stroga da bude se pod konac. Ali volim zapravo humor, koristim u svoje potrebe. Naprimjer, često za sebe kažem da neću da plaćam tuđe račune, bolje se smejem na svoj račun nego na tuđ. To je prvo. Onda, kada je u pitanju ta anemija, uvek kažem, znači mašta, uvek kažem imam želju da odem do Marsa da pokupim sve što mi je potrebno za moju krvnu sliku, pošto krvi nema. I treće, ima taj vic o perici koji sam pročitala skoro, nije bezobrazan. Kada je učiteljica pitala šta je bliže, Australija ili sunce, svi su ćutali i on je jedini rekao pa sunce. Kaže kako, pa sunce vidim, a Australiju ne vidim. To je sasvim logično. I sećam se dva vica još od prvog razreda osnovne škole. Možda će ispasti glupi, ali uvijek se nasmejem za to šta ću. Prvi je, lete dva balona pustinjom. I jedan kaže, pazi kaktus. To je prvi. A drugi, trče dva kostura i jedan kaže, stani da odmorim mišiće. To je znači iz prvog razreda osnovne škole i jednostavno ima tu mnogo tih viceva kojih ja sad trenutno ne mogu da se setim. Imam i političke, ali ne bih o politici zaista, jer da se ja zaštitim za svaki slučaj. Ali taj koji znam, koji je politički vic, govorite kako o nama, posebno o našem inatu. Razmišljam koji bih mogla da vam ispričam još. Da se setim. Ako mogu da se setim. Ne možem se. Ova vrućina ulazi u glavu i udara u glavu, tačnije. I ne mogu da se setim ničega. Bukvalno ničega. Ni anegdote. Da, postoji ta anegdota, setila sam se sad jedna, ali to sam voljela da čitam kada su izlazile Novosti Enigma. Ovo sam dešava, taj časopis te ukrštenice i pročitam za Franca Lista. Piše mu prijatelj pismo u kojem kaže ovako: daćeš mi 100
100 maraka, ako ne ubiću sebi dete. Franc Liszt mu odgovara, evo ti 50 maraka, ostavi dete na miru. To je ta anegdota koju sam ja pročitala i koja me nasmejala. Znači, poenta je ta. I kad pogledate, u to vreme su bili sasvim normalni i umni ljudi u odnosu na danas, koji jednostavno, i znam osobu koja nema smisla za humor, na veliku štetu i žalost, ali takve prirode, jednostavno i suviše je ozbiljna, ali prihvata ono što nije humor, ona to prihvata kao humor. Po meni je to strašno. I da, ajde, neću da ako me sluša neka plavuša, nije to uvreda. Setila sam se jednog vica za nju. Ušla plavuša u sobu i naišla je na stonogu. Naravno. Počela je da broji 98, 99. U pomoć stonoga. Znači, to vam je to. Znači, to je ta poenta za plavušu i jednostavno to sam isto negde pročitala. Tako da, ako imate smisao za humor, negujte ga. Čitajte viceve. Pamtite ih, oni su odlični za pamćenje. I jednostavno, ako ih volite, to je još bolje. I to je to. Znači, da zaključim, imam smisla za humor. Ako vam je ovo delovalo glupavo, meni je žao, ali ja političko ne smem ništa. I moj kanal se inače ne bavi sa njom, tako da to je to. Eto, toliko za ovaj stream. Za par sekundi idemo na sledeći. Pa ako želi da ostane, neka ostane i to je to.